imamo određene kategorije, imamo povećanja, imamo povećanja zahteva za smeštajem odraslih korisnika, naročito odraslih korisnika sa psihičkim smetnjama, što je bilo izuzetno teško realizovati u uslovima kada je otežan prijem i u uslovima kada treba da se izorganizuje i zdravstvena zaštita iz razloga što je ovo kombinovan problem, da kažemo, to je socijalno zdravstvena zaštita određenih korisnika, jer kažem, radi se o odraslim licima bez adekvatne zaštite ljudi koji su srodnici, a moralo je da se izvrši njihovo zbrinjavanje kada su uslovi prijema otežani. Takođe smo imali povećan broj prijava za prvih 6 meseci u odnosu na prošlu godinu, povećan broj prijava koje se odnose na porodično nasilje i negde smo mi to i očekivali, kažem, ne tako brzo, ali smo očekivali da će u periodu kada malo budu relaksirane mere i kada se ljudi priviknu na situaciju koja je izazvala pandemija i virus COVID, očekivano je bilo da dođe do određenih ponašanja koja nisu prihvatljiva, koja jesu devijantna i koja negde se tretiraju kao porodično nasilje. Takođe je bilo povećan broj zahteva za saniranje tih porodičnih problema, odnosno konflikata, odnosno poremećenih porodičnih odnosa i tu je taj savjetodavni rad naročito došao do izražaja.